200 maraka. Nijak od manji. Pravo dobro izgleda. Ja sam rekao, ko nov, ko lampa. A koje je godište? 79. Ali vjerujem da ide ko 80. Dobro je to. A koliko troši? Ma šta troši? Troši koliko naspiješ. A vjerujem, neće potrošiti kapi više nego što se nasu. I to je stari moj pravo dobro. Znači, koliko naspiješ, toliko potroši. Ma je. To uopšte nije loše. A koliko je prešao? Ma šta je prešao? Nije prešao ništa. Prešao je manje nego što će prijeći iduće godine. I to valja. Hajde podigni malo haubu da nešto vidim. I što kažeš, ponekad malo teže upali. Pa dobro, nekad treba zavrgla 2-3 puta, ali uglavnom upali. Dobro, on nikako upali. Što to? Čuš, što to? Zato što nema motora ispod haube. Čekaj, balama. E, Jaran, nemoj ti meni čekaj. Ja sam kupio 100 auta i napisao 100 hitova. Alo, balama, kod Fiće ti je motor... Bro, ti ješ meni sad pričat o Fiću, ja ne znam... Revku, ovo steke varalice ne mogu nerviraj, aj. Čekaj, ba. Alo. Nismo ga prodao. Ja budala, oca mi. Pa nisam stigao ni objazde kod Fiće motora zada.